Lan esas. Nula, hajde igraj, 72-70. Dva nula, pazi leđa. Daj, loptu, nemoj. Kakva svađa? Nemoj da je bavat pela, ajde ba bježi ba, šta ti je? Šta ti je bolan, ajde bježi te, bježi ti jebo, šta vam je koji kurac? Šta je s tobom, ajde ba šut, ajde ba šut te majke, ajde ba jebo vas lak košarka. Jesma. Ostaje 2-0. Igra, Pele, samo nemoj se dati da se iznerviraju. Hajde, 2-0. Lako. Upat loptu. Dva, bravo. Četiri dva. 74-72. Hvala.